U presudi se navodi da smo Dobrica Veselinović i ja krivi zbog toga što smo održali govor i pozvali ljude u šetnju tada. Mi živimo u jednoj državi apsurda koju je preotela korumpirana partijska elita i u takvoj jednoj državi normalno je da se onima koji ukazuju na kršenje zakona sudi, a da im sude oni koji taj zakon krše. I evo, mi baš možemo to videti. A inicijativa Ne dajmo Beogradu od 2016. godine ima preko 30 raznih procesa. Znači, imamo procese za koje smo osuđivani i ukupno smo platili do sada preko 400.000 dinara kazne. Mi smo uvek stajali iza naših aktivista, iza ljudi koji su time pogođeni zbog toga što smo uspevali da uz veliko poverenje građana koje imamo, da zaštitimo ljude kako ne bi trpeli posledice, da se ne osjećaju sami, da znaju da je ovo naše jedno zajedničko delovanje u kome treba da učinimo da ovaj naš grad bude zaista mesto dostojno života.